25. jula 1978. godine ceo svet je iščekivao rezultat čude medicine, kako je tada nazvan prvi pokušaj vantelesne oplodnje. Na svet je došla Britanka Louisa Brown, čije je rođenje dalo nadu mnogim parovima da tim putem dobiju potomstvo. Od tog pionirskog poduhvata prošle su pune 44 godine i od tada je na ovaj način rođeno više od 8 miliona beba u svetu. Šta se od tada do danas promenilo u procesima vantelesne oplodnje u našoj zemlji? Razgovaramo sa našom gošćom, embriologom Tamarom Dobrodolac. Ona je saradnica u timu doktorke Zorice Crnogorac, a njihov tim na svet doneo je više od 5000 beba. Tamarin posao podrazumeva spajanje nauke sa najlepšim mogućim rezultatom na svetu, a to je rađanje života. Svakako, dobro jutro i dobro nam došli, a svakako da napomenemo da je tu i tata jedne devojčice koja je upravo tim putem došla na svet, sa nama je i Nikola. Evo, dobrodošli nam i dobro jutro. Za početak, Tamara, sa vama, za vas se kaže da ste mađioničari novog života. Uloga embriologa je veoma značajna u tom procesu, ako ne i ključna. E sad, čini se da je ipak nedovoljno poznata široj javnosti. Kako da je još približimo? Dobro jutro, hvala vam na prilici da učestvujemo, da budemo gosti ove emisije. Pa prvenstveno bih rekla da je naš posao zaista predivan posao. Ja sam još od ranih studentskih dana znala da bih voljela ovim da se bavim, a od kad sam postala deo tima doktorke Zorice Crnogorac i počela da radim u Genezisu, sam shvatila da ne mogu da zamislim da se bilo čime drugim bavim. Posao embriologa je zaista poseban. Mi unutar laboratorije se bavimo raznim laboratorijskim poslovima, papirološkim poslovima. Dakle, u opisu naše posla stoji mnogo stvari. Ali ono što bih naglasila jeste rezultat našeg posla i to je ono što je najlepše i ono što nas motiviše da dalje radimo, jer jednostavno ne možemo ni rečima da opišemo kakav je osjećaj videti to dete, a znati da ste ga nekada gledali kao dve ćelije pod mikroskopom koje su se zatim spojile, nastao embrion kojeg ste takođe gledali pod mikroskopom, a sada imate to pred svojim očima i možete u ruke da uzmete. Kao što je Ana rekla, sa nama je gospodin Nikola Stojnović iz Novog Sada, koji je sa svojom suprugom Anasurom, putem vantelesne oplodnje, dobio devojčicu Tisu. Da. Veoma lepo ime. Da, naša reka Tisa. Naša reka Tisa i naša devojčica, odnosno vaša devojčica. Pa evo da nam ispričate vaš put vantelesne oplodnje. Mislim da je bitno dati kontekst. Ja radim za Ujedinjene nacije, za odelenje za mirovne operacije već 20. godina, tako da sam video razne ćoškove ove planete. I moj partner i ja, kada smo shvatili da imamo problem sa začećem, mi smo otišli u Tunis. I to tamo nije funkcionisalo. Nisam imao nikakvo iskustvo. U tome nisam se prethodno mnogo ni obaveštavao, samo smo krenuli to zato što smo čuli da je to okej. I kako nije funkcionisalo, onda smo došli ovde u Srbiju da uradimo istu stvar. Sad ja sad to mogu da poredim. Evo da čujem odmah. Tamo mi se nije dopao taj pristup u kome nije bilo entuzijazma koji sam sreo u timu Zorice Crnogorac. Nije ni ovde svugde. Da, entuzijazam. Osim profesionalizma i znanja koji su bitni, taj entuzijazam je poseban začin cele stvari koji mislim je jako bitan u rezultatu 5000 beba. Tako da ja nekakvih bitnih problema nije bilo. Recimo, za Tunis je samo bilo razočarenje zato što se ništa nije desilo. A ovde je time sreća bila veća zbog činjenica da smo dobili Tisu. Da li je bio neki problem do momenta do kada ste vi odlučili da odete na vantelesnu oplodnju? Pa sama činjenica da se ništa ne dešava je bila problem. Ali tehnički zapravo
među nama nije bilo nikakvih problema. Dogovor je lako išao zato što je to nama bila potpuno prirodna stvar. Ako ne može putem A, onda ćemo prvo probati put B. I put B je dao rezultat. E sad, Tamara, i 44 godine nakon tog prvog puta vantelesne oplodnje i pokušaja i dalje postoje razne predrasude i parovi su u mnogim nedoumicama. Šta je ono što najčešće vas pitaju? Koja su to postavljena pitanja? Da li je to i strah? I šta se sve javlja u prvom susretu sa parovima? Pa, pitanja ima mnogo, ali najčešće prvo pitanje je šta je ono što pacijenti mogu da urade kako bi doprineli ovom postupku, kako bi zapravo potpomogli da dođe do željenog cilja. Svakako odgovor na to jeste da, mislim, to je i ono što prvo njima savjetujemo, da imaju vere, da budu pozitivni, da budu posvećeni. Takođe je jako bitno da imaju poverenja u čitav tim zapravo koji se bavi njihovim postupkom. I ja bih tu naglasila da veliki problem danas predstavljaju i društvene mreže, zato što se pacijenti, parovi često traže odgovore na društvenim mrežama, a moraju da shvate da su svi oni, svakom pacijentu pristupamo kao pojedincu, odnosno kao paru, i da nećemo kod svih imati jednak pristup. Tako da odgovori na društvenim mrežama svakako nisu povoljni i neće im dati... Nisu relevantni. Nisu relevantni, tako je. A da li se i parovi tu porede sa drugima? U smislu da ukoliko nekom od njihovih bliskih rođaka, prijatelja nije uspelo, da li je doza straha pojačana, da li im prosto treba prići na malo drugačiji način u tom i psihološkom smislu? Vaša uloga je tu višeslojna. Jeste, naravno, oni se porede ako imaju nekog u bliskoj sredini sa tim ljudima, ako ne kažem i preko društvenih mreža kad se učlanjuju te grupe, porede se jedni sa drugima. Što kažem, svakako nije dobro zato što svako ima neki drugi problem i ne znači da će njihov put biti jednak. Znači, jednostavno, nekome će put biti brži i lakši, nečiji put je teži i duži, ali ne znači da se do cilja neće doći. Već jednostavno bitna je ta istrajnost, strpljenje i skoro sigurno da će se doći do željenog cilja. E sad, da bi se došlo do tog željenog cilja, ja verujem da je Nikola sa svojom suprugom imao tu vrstu poverenja, kako poverenje u tim, tako i poverenje između vas. Da, da, kod nas je to išlo glatko. Ali samo da dodam na ovo, mi smo se dogovorili, moj partner je rekao da hoće da krenemo u vantelesnu oplodnju. Ja sam rekao, nema problema. Nakon prve štucavice koje smo imali u Tunisu, došli smo ovde i ono što je bitno reći, ovde imate jasan osjećaj da niste broj 14 i 15, nego vam tim tamo da vaše mesto, ime i prezime i vaš slučaj, takav kakav je, biva obrađen na najbolji mogući način. I vi to vidite, osjećate sve vreme. Vidite da niste došli negde da uradite nešto, nego ste osoba sa imenom i prezimom koja je došla i donela svoj slučaj koji će biti najbolji mogući način urađen. I to se dešava u timu. Jeste li imali neke strepnje, strahove pre samog procesa? Ne, ne. Samo ja sam imao puno poverenje u ono što se dešava u klinici. Jedina statistika je bila protiv nas. Tamo vidite kako to statistički ide, kako je to vezano sa godinama, sa ABCD, ali što se tiče samog procesa, imali smo puno poverenje u to, bez ikakvih potpitanja, pitanja, strahova, zaista. A kakva su ta osećanja u vama, evo, da nam približite? Ja baš nisam dobra osoba za takvo pitanje, pošto sam rekao, ja radim u odelenju za mirovne operacije, sam stvarno bio u svakakvim gužvama tokom 20 godina. Ali iz tog roditeljskog aspekta, kad znate da na svet uskoro dolazi neki novi život, šta je ono prvo što u vama probudi ta pomisao? Pa samo eksplozija sreće. Dakle, upravo to. Kad se desi, ali ono dok se nosimo sa izazovima, udahnete duboko,
uvidite način kako da rešite izazov i napravite korak dalje. Do eksplozije sreće. Tamara, nekad i sa tim momentima statistike koje smo pominjali, eto, dođe do onog neželjenog dela u smislu da ne dođe do veštačke oplodnje. Kako tad reaguje, kako postupate vi, kako reaguju? I samo da se nadovažem na Anu, imala sam, baš sam rekla u okolini o kojoj ćemo temi danas pričati, imala sam pitanje, recimo jedan par je imao 10 puta je pokušavao i sve u redu sa njima, zdravi su i nisu uspeli. Šta se to desi da prosto ne mogu da dođu do cilja? Pa prvenstveno bih samo rekla, to je da vas ispravim, pošto mi smatramo da nije baš lepo reći veštačka oplodnja, jer zapravo ništa nije veštačko ovde. To je prirodno, jedino što je vantelesna, tako da mi više volimo da kažemo da je vantelesna. A ono što bih rekla jeste da to je i često pitanje kod parova. Znači, kad ne dođe do oplodnje, pitaju nas zašto nije došlo do oplodnje. Jako je teško dati tačan odgovor na to pitanje. Znači, mi ne možemo da znamo tačno zašto nije došlo. Ono što znamo jeste da kvalitet polnih ćelija, odnosno jajnih ćelija i spermatozoida izuzetno utiče na ishod. I zato smatram da je jako bitno da se proveri na neki način i kvalitet jajnih ćelija i spermatozoida. To može da se uradi sa tačno kvalitet jajnih ćelija. Ne postoji metoda kojom bismo ih procenili, ali postoji jedan hormonalni test, odnosno iz krvi se proceni nivo hormona, antimilerovog hormona, čime mi zapravo dobijamo odgovor na folikularnu rezervu, odnosno rezervu jajnih ćelija. To se zapravo godinama smanjuje. Znači, naša ovarijalna rezerva kod žena se smanjuje, pogotovo nakon 35. godine. Svake 2 godine rapidno opada, kako broj, tako i kvalitet jajnih ćelija. Tako da je jako bitno javiti se na vreme. A isto tako i kod muškaraca. Znači, može da se uradi spermogram, gde mi procenimo brojnost, pokretljivost, kao i morfologiju spermatozoida. I postoje neki dodatni testovi pomoću kojih mi možemo, na primjer, i DNK unutar spermatozoida da proverimo da li je odgovarajuća. U kojoj meri su savremene metode pri vantelesnoj oplodnji, u kojoj meri se one primenjuju u Srbiji? Kakav je taj proces vantelesne oplodnje kod nas u odnosu na neke zemlje u inostranstvu? Šta je ono gde možemo da impariramo, a šta je ono što bi trebalo da bude bolje? Pa naglasila bih da je nekadašnja Jugoslavija, isto tako i Srbija danas, išla, odnosno ide u korak sa metodama savremene medicine, u ovom slučaju sa metodama vantelesne oplodnje. Kao što smo na početku rekli, pre 44 godine rodila se prva beba iz epruvete, a samo 9 godina kasnije je u Srbiji rođena prva beba vantelesnom oplodnjom. Dok, na primjer, u Francuskoj i Španiji se to desilo 10 i 12 godina kasnije. Mi dan danas predstavljamo jednog od lidera u jugoistočnoj Evropi, kako po metodama koje se koriste u uvođenju novih metoda, tako i po broju centara koji se bave vantelesnom oplodnjom. E sad, Nikola, sa vama samo da napomenemo koja je poruka svim parovima koji se nalaze sada upravo u tom procesu. Ako imate problem, samo napred krenite i tražite pomoć nove tehnologije i medicine. Da, hvala vam. Ovo je zaista bila korisna tema i jedan lep i vetar u leđa svima onima koji razmišljaju o tom procesu. Neke otvorene karte. Mi se nadamo da sa svojom devojčicom uživate i u njenom odrastanju i želimo vam da to upravo tako i bude u svim narednim godinama. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala. Hvala.